Pouke starca Tadeja o različitim pitanjima hrišćanskog života. Boga ima. Ako neko ne veruje u Boga, samo ga pitajte odakle mu misli. To je nešto što čovjek nije dobio ni od oca, ni od majke, od svojih telesnih roditelja, već samo od Boga. Vera pravoslavna je jedina prava vera. Prava vera je vera pravoslavna. Crkveni velikodostojnici hrišćanskog zapada, koji nisu imali smirenja, odvojili su se od pravoslavlja u katoličku veru. Sve duše će pred Bogom odgovarati zato što nisu u pravoslavnoj veri. Sudbina Jevreja i Srba. Jevreji i Srbi su grešni i zato će ratovati dok je sveta i veka. Kazna Božja zbog grehova. Na prostorima bivše Jugoslavije sve stanovništvo je uglavnom srpskog porekla. Zbog grehova Bog je kaznio nas Srbe i dopustio širenje katoličke vere i islama u srpskom narodu, tako da su mnogi Srbi prešli u katolicizam i islam i postali drugi narodi. Mnogi Srbi prevedeni su katolicizam pod prisilom. Mnogo Srba je glađu naterano da pređe u katoličku veru. Naprimjer, tražili su od Srba da sve žito donesu na jedno mesto, pa će im onda navodno davati odatle po potrebi. Posle nisu hteli da gladnim Srbima daju hranu dok ne pređu u katoličku veru. Mnogi Srbi su zato odlazili iz svoje zemlje po celome svetu. U vreme Marije Terezije, Srbi Bunjevci su pod pritiskom primili katoličku veru. Mnogo smo se kroz istoriju mučili mi Srbi, govorio otac Tadej. Da smo se molili Bogu, imali bismo pravog narodnog vođu. Srbi su 50 godina slavili jednog čoveka, Tita, reče nam jednom prilikom otac Tadej. Nismo se molili Bogu da nam da vođu i zato nemamo sposobnog čoveka da vodi narod. A da smo se usredno molili, Bog bi nam dao vođu. Eto šta smo uradili. Stradamo zbog grehova svojih. Kada nas je NATO napao 1999. godine, otac tada je rekao da smo mi za njih bili jedna obična tačka koja može da postoji, ali i ne mora. Eto šta sve trpimo zbog našeg neverovanja. Sve se to zbilo sa Božim dopuštenjem. Sami smo krivi, jer nema pokajanja kod Srba, kaže otac tada. Ne treba se baviti politikom. Za četnike komuniste je rekao, isti su jedni i drugi, jer su grešni. Svakoga je savjetovao da se ne bavi politikom, nego da se moli Bogu i živi hrišćanski. Molite se Bogu, on ima 1000 načina da reši problem i gledajte svoj posao. Od srca svaki posao radite, jer vam je Bog dao taj posao da radite, govorio naš dobri otac Tadej. Molite se Bogomajci. Molite se Majci Božjoj za sve, jer preko nje sve ide. Ona se svome sinu moli za sve nas. Nekada i sad. Nekada su skoro svi ukućani iz jedne kuće išli na svetu liturgiju, a samo jedno čeljade je ostajalo u kući, govorio otac Tadej. A sada je dobro ako bar jedna duša iz kuće ide na svetu liturgiju da donese u kuću blagoslov Božji. Ne treba raditi na crkvene praznike. Kada je otac sada jednom prilikom bio u manastiru Manasiji, sveštenici su doveli puno seljaka iz okolnih mesta da razgovaraju sa ocem. Jedno od pitanja je bilo da li sme da se radi kada je neki praznik na crveno slovo. Otac sada im je odgovorio da ne bi trebalo nikada ništa da rade na crkveni praznik, rekavši: vi mislite da ste dobar deo posla uradili, ali kasnije ćete na drugoj strani imati 100 puta veću štetu i to tamo gde se i ne nadate. A jedna šnajderka sa Novog Beograda ga je tada pitala šta da radi kada mora da šije i na crkvene praznike. On joj odgovorio: idi toga dana u crkvu, budi na svetoj liturgiji, a kada dođeš kući, radi svoj posao. Opušenje. Za vreme Drugog svjetskog rata, jedan Bosanac je bio oboleo od tifusa i ležao je u italijanskoj bolnici gdje su se lečili neki zarobljeni partizani.
kao lakši slučaj počeo da prezdravlja i bio je pušten kući. Kada ga je otac sada i sreo, taj bosanac je bio odeven u odelo koje ličilo na monašku mantiju. Otac sada mu je prišao i pitao ga: "Ko si ti? Izgledaš kao monah, a nisi monah." Čovjek mu je tada ispričao sve što je doživeo kada se iz bolnice vratio kući. "Kada sam došao kući u Bosnu, pogoršalo mi se zdravstveno stanje i pao sam u komu. Vazneo sam se na nebo. Gore je bilo još 12 seljaka iz raznih sela. Gospod je bio sa nama i rekao nam je da će nas vratiti na zemlju da propovedemo narodu veru pravoslavnu. Onda me je, kaže bosanac, Gospod pozvao da dođem do njega i da stanem pred njim, ali ja sam se plašio da dođem pred njega. Hajde slobodno, rekao mi je Gospod, i ja mu priđem. Tada se spustismo sa neba na zemlju, a ja upadoh kao u neku meku masu, ali ne povredih se. Dočekao me Sveti Jovan Krstitelj i pružio mi ruku, rekavši mi: Da li se sećaš šta ti je Gospod rekao da radiš kada se vratiš na zemlju? Rekao sam mu da se sećam i da treba svuda da propovedam da ima Gospoda i da slavim Svetu Giliju. A Sveti Jovan Krstitelj mi tada reče: Tako i radi. Ja se u to probudim, ispričao ovaj čovjek ocu Tadeju, i vidim da ležim na krevetu. Sve sam znao ko se gde nalazi i šta govore. Video sam moju ženu komšiluku gde plače i kaže da sam u komi i da ću umreti sigurno. Video sam i mog kuma kako ide ka moje kući i puši cigaretu. Na ramenu mu je čučao mali đavo. Kada je pružio ruku da otvori vrata od moje kuće, đavo odskoči na drvo. Pričali smo kum i ja o svemu, a onda kum krenu kući. Čim je izašao iz moje kuće, đavo mu ponovo zaskoči na leđa i poče da mu šapće na uvo: Hajde, zapali cigaretu, odavno nisi pušio. Ubacuje mu zla sila pomisli i vidim da se moj kum hvata za cigarete i počinje ponovo da puši. Sve sam ovo ispričao mom popu, on mi je rekao da ćutim i da nikome o tome ne pričam, jer mi nije poverovao. A vama vidim, rekao je on ocu Tadeju, mogu sve da ispričam. Otac Tadej mu je sve to potvrdio, da se duša bila vaznela na nebo, i blagoslovio ga da i dalje nastavi da misionari, da uči narod da ima Boga. Tu u društvu su bile neke osobe koje su pušile i otac Tadej im je rekao da nikako više ne puše. Naročito se to odnosilo na jednu ženu koju je otac Tadej rekao da će jednoga dana biti monahinja. Smehom se suprotstavljati brigama. Kada jedna devojka sa psihičkim problemima bila kod oca Tadeja, on joj rekao: Pevajte i smejite se, jer to zla sila ne podnosi nikako. Onda nam je ispričao da je neka žena imala veliki problema, a kada su komšije vidjele kako se slatko smeje, nije im ništa bilo jasno. Nju je sigurno, rekao otac Tadej, neko naučio da se brigama suprotstavi smehom, jer se sa smehom i pesmom sve lakše podnosi. Rekao je ovo: Sada kada nas bombarduju, kada je rat, smejte se da što više otrova iz tela izbacite. Roditelji i deca. Blagodat na decu dolazi preko njihovih roditelja. Jednom je otac sada i rekao: Deca moraju da budu poslušna svojim roditeljima, da bi Gospod primio kao svoje. A jednoj ženi je rekao: Ako ti sinu svome ne oprostiš, kako Gospod da mu oprosti? Za sve tri njene ćerke je rekao: Gospod im je sasekao krila i nemaju sreće zato što svoju majku ne slušaju. Ne prodajte nasledstvo. Greh je prodavati porodično nasledstvo. Možeš da menjaš jednu njivu za drugu njivu. Prodaš jednu i kupiš drugu iste veličine. Isto važi za stan i za kuću. Treći svjetski rat, govori otac Tadej, preživeće samo oni koji budu imali zemlju. Jedino u što treba ulagati novac u nekretnine, u kuću i zemlju. O nošenju crnine. Pokojnici ne vole kada se za njima plače i nosi crnina. Žaloste se zbog toga i smeta im. Ne treba nikada na silu plakati za pokojnicima, govori otac Tadej. Prirodno je da rodbina pati za svojim milim pokojnikom, ali pokojnici to ne vole. Kada neko umre, govori otac Tadej, znaš gde mu je telo sahranjeno, a duša njegova ide kod Gospoda. Za Gospoda su svi živi. Došao jedan čovjek u manastir Bitovnicu i požalio se ocu Tadeju da mu se otac pre 6 mjeseci upokojio. Taj čovjek je sedeo sam na klupi preko puta oca Tadeja. Ja sam tada stajala iza oca Tadeja. Otac Tadej tom čovjeku kaže:
Čoveče, evo ga, otac tvoj sedi pored tebe. Taj čovjek nije smeo da se mrdne, niti da pogleda ni levo ni desno. Otac sada je bio prozorljiv i mogao je svakoga da uteši. Došla mu jednom prilikom neka žena i rekla, pevala sam u crkvenom horu, ali ima 6 mjeseci kako ne pevam jer mi se sin upokojio. A on joj je rekao, sestro, vi kada pevate u crkvi, vi pevate Gospodu svome i sinu svome. I ona je od tada produžila da peva u crkvi. One nadgrobne kuće po grobima koje za svoje pokojnike zidaju ljudi, jer od bola ne znaju šta će, nikako ne treba zidati, govorio otac Tadej. Pokojnici to ne vole. Ne vole također ni kada se živi svađaju oko grobnog mesta. Teška sudbina srpskog naroda. Otac Tadej je govorio, mi Srbi ćemo postati nacionalna manjina, pošto kod nas Srba nema pokajanja, neće nam biti dobro. Doći će vreme kada će se u Srbiji umirati od gladi, kao što se umire u Etiopiji. Kazna nam dolazi sa neba. Mnogo puta nam je govorio o tome da će doći vreme kada će se zlato i novac bacati u prašinu, jer će izgubiti svaku vrednost. Država i dinar samo su prividno jaki, a onda će odjednom sve da se uruši i da propadne. O svetom pričešću. Posle pričešća, a zna se kada se i kako treba pričestiti, ne treba da se celivaju ikone. Oni koji su se pričestili ne bi trebalo da se celivaju među sobom, čestitajući jedni drugima. Oni koji se nisu pričestili mogu da celivaju one koji su se pričestili. Žene neka se ne pričešćuju u dane mesečnog ciklusa. U tom periodu žene mogu da dolaze u crkvu, ali ne treba da celivaju ikone. Žene u crkvi treba da imaju maramu ili kapu na glavi, a muškarci treba obavezno da skinu kapu kada ulaze u crkvu. Žene treba da obriču karmin sa usana dok su u crkvi, da ne bi ostavljale trag na ikonama. Naročito je važno da kada se pričešćuju ne izlaze gologlave pred sveštenika sa putirom. Majka Božja, govori otac Tadej, nikada i nikuda nije išla bez marame. O slavljenju krsne slave. Da bi se slavila krsna slava, ne mora da se traži blagoslov od svoga oca. Za slavu je dovoljno pripremiti slavski kolač ako se drugo nema. Slavski kolač domaćica sama treba da umesi. Kolač treba da ima 5 slova, to jest pečata od testa sa znakom ishranika, što znači Isus Hristos pobeđuje. I jednu traku ili pletenicu od testa koja treba da bude obavijena oko kolača. Ta pletenica simbolizuje jedinstvo Svete Trojice. Kada je post, nikada se ne slavi mrsna krsna slava. Sveti Nikola je uvek postna slava, jer pada u božićni post. Nikako se ne sme pribegavati izmišljotinama, kao što je ona kada se satanjirom ribe podigne slava, a onda se posle toga navali na svinjsko i ostalo meso. Tako postupanje neće doneti sreću ni domaćinu ni gostu. Ne treba se igrati sa svetinjama Božijim. Isto važi kada slava padne u sredu ili petak, a nije post. I tim danima mora da se sprema postna hrana. Koliko slava slaviš, toliko te svetitelja Božijih čuva. Ne baviti se politikom. Otac Tadej je savjetovao hrišćane da se ne bave politikom. Mnogo mu je bilo žao što se jedan sveštenik iz Beograda bavi politikom. Nijedna politička partija se ne bori za narod. Gospod Isus Hristos plače za Srbima. Kada Srbima bude teško, samo će Gospod da sastradava Srbima. Gospod Isus Hristos plače zbog Srba, njihovih stradanja i patnji. Jednom je, kako sam razumela ono što mi otac tada govorio, Gospod uzneo oca na nebo i on je video Gospoda Isusa Hrista kako sedi na stolici i plače. Gospod mu je rekao da plače zbog nas, Srba, i još mu je rekao da je kaznio srpski narod najmanje što je mogao. Otac je gore na nebesima video i Bogomajku, a s obe njene strane bila je po jedna svetiteljka. Dinastije. I kada bi Srbija ponovo bila kraljevina, ne bi nam bilo ništa bolje. Mi Srbi, govorio otac Tadej, ispaštamo zbog svađa naših 2 dinastija Karađorđevića i Obrenovića. O čitanju romana.
Pitala sam oca Tadeja da li da čitam književne romane ili ne, pošto sam nešto sa njim razgovarala o književnosti. Možeš da čitaš, rekao mi on, ali znaj da je sve to laž. O krađi. Danas bi nam bio potreban jedan novi Miloš Obrenović, koji je ljude za krađu kažnjavao javno pred svima, da bi ih naučio pameti i da bi ih obrukao pred svima. On bi naredio da im se skinu pantalone i donji veš, pa da im se po goloj zadnjici udari motkom određeni broj batina. I to nasred sela da svi vide. O spaljivanju mrtvih. Nikako ne treba spaljivati mrtve, već ih treba sahraniti na pravoslavni način. Onaj koji da da se roditelj, otac ili majka spali u krematorijumu, posle toga umjesto roditelja nosi kutiju, urnu, punu pepela. Ne idite kod vračara. Otac sada je strogo zabranjivao svaki odlazak kod vračara. Ima nekih vračara koje vračaju uz ikonu svetitelja, ali to je prevara, jer vračarama zla sila govori, pa kada nešto tačno kaže, ljudi veruju da je to od Gospoda, a u stvari nije, nego od đavola. A evo kako stvarno bude. Kada neko vrača pa kaže neka tom i tom čovjeku bude to i to i poželi da se tom čovjeku desi nešto loše, onda Gospod kaže pa neka bude to i to, ali tebi, govori otac Tadej. I ljudi koji vračaju i ljudi koji odlaze kod vračara su u prelesti. Oni nemaju duhovno rasuđivanje i ne znaju da im te male tajne koje saznaju preko vračanja ne otkriva Gospod, nego zla sila. Gospod nema ni jednu jedinu lošu misao, a Satana nema ni jednu jedinu dobru misao, govori otac Tadej. O duhovnom životu. Molite se Bogu, Bogomajici, svetiteljima na nebu, idite redovno u crkvu na bogosluženje. Molite se naročito Bogomajici, jer sve ide preko nje. Ona se moli Sinu svome za nas. Bog će da vam ispuni želju za koju se molite samo ako je to za vaše dobro. A ako pak nije, onda vam neće ispuniti. Kada se desi da neki mlad čovjek umre, to znači da mu je Gospod uzeo dušu na vreme, jer zna da bi taj čovjek kasnije dušu izgubio. Bog sve tajne zna, a mi ne znamo. Trudimo se da budemo pošteni, pa će Bog da nas nagradi. Moji roditelji su bili grešni i otac Tadej mi je jednom prilikom rekao, dokle god si živa, bit ćeš nesrećna, jer ispaštaš grehe svojih roditelja. Roditelji će pred Bogom odgovarati za to što nas nisu naučili da verujemo u Boga. Meni samoj otac sada je rekao da sam također mnogo grešna. Nisam se udala za koga sam želala, nisam se Bogu molila. Zato sam bila nesrećna i sve mi je u životu išlo naopako. Kada padnem, ja sam Boga psovala, a ne đavola. Mnogo sam i fizički i psihički stradala, sve dok se Bog nije smilovao na mene da me okrene istinskoj veri. Pošto sam rodila prvu ćerku, ostala sam ponovo u drugom stanju, ali sam otišla na abortus. U to bezbožno vreme bilo je normalno, pod znacima navoda, da žena ode u bolnicu i abortira. U to vreme nisam ni znala da je abortus ubistvo deteta. Ali nije ubica svog deteta samo majka koja vrši abortus, već je to i otac ako je saglasan sa abortusom svoje žene ili ako je na to primorava. Kao i svi oni, roditelji i rođaci koji ženu iz ovog ili onog razloga primoravaju da izvrši abortus. Boga treba voleti iznad svega i svih. Jedne zime smo bili kod oca Tadeja u manastiru. Ja sam tada imala u životu mnogo problema. U jednom trenutku otac Tadej mi kaže, Boga treba da voliš više od svega ostalog na svetu. Ja, kako me Bog dao otvorenu, odgovorim ocu. Neka mi Bog oprosti, ali ja najviše volim moju decu. On se nasmejao i rekao mi da to tako neće ostati. I hvala Bogu, posle nekih 8 meseci pošla sam u vitovnicu sa 10 Beograđana koje sam ja povela ocu Tadeju. U jednom trenutku sam osetila takvu radost u srcu da sam u sebi rekla, Gospode, ti si prvi na svetu. Prvo tebe volim, pa onda svoju decu. Tako i jeste. O bogatstvu. Otac sada je govorio da Bog voli bogate ljude ako su pošteno stekli svoje bogatstvo. Ali najvažnije je da oni vole Gospoda više od svega na ovom svetu i da ga slave. Mnogo bogatih ljudi je dolazilo ocu.
onima koji su jeli meso govorio da je meso štetno za zdravlje. Mnogi od tih bogatih ljudi su imali novca da mogu da kupe mnogo mesa, ali ga po očevom savetu više nisu jeli. Ocu Tadeju su dolazili bogati i siromašni i on je svakome pomagao. Ogovaranje. Kada nas ogovaraju, govori otac Tadej, time nam samo fleke naše skidaju. Važno je da mi ne ogovaramo nikoga. Bog sve vidi. Jame u Hrvatskoj. Bogomajka se javila u Hrvatskoj i javlja se, ali kod jama gdje su ubijeni Srbi, govori otac Tadej. Bogomati obilazi te jame zbog nastradalih Srba.